Da napravite ove fantastične mekane i ukusne knedle, prvo odmerite 500 grama brašna i stavite ovako jednu plastičnu posudu, a zatim ja ću koristiti margarin, možete upotrebiti i puter. Potrebne su vam ovako dve neprepune velike kašike margarina, ja koristim ovaj sa mlekom, bude jako lepo, i jedan prstohvat soli. Ovde sam spremila 300 ml mlake vode, znači ne ključale, i dodajem postepeno. Ukupno sam potrošila 280 ml vode na ovu količinu, tako da otprilike to je mera. Vi pripremite 300 ml pa dodajte polako i zamesite testo. Vidjet ćete do kraja kako ono treba da izgleda. Mesite ga lagano. I kada testo prestane da vam se lepi za ruke, onda ste ga dobro umesili. Potrebno je možda nekih par minuta, zaista je ovo najbrži i najjednostavniji recept koji će uspeti svima. Pogledajte kako je ovo testo mekano, ali ne lepljivo, zaista fantastično. Ovako ću ga još blago premesiti pa ostaviti sa strane. Podlogu ću dobro pobrašniti sa brašnom kako mi se testo ne bi zalepilo za podlogu. Stavljam umešano testo pa odgore također posipam sa malo brašna i sada ćemo da razvijemo ovo testo sa oklagijom. Pokušat ću da napravim koliko uspem neki pravogaoni oblik, što pravilniji, kako možete da vi testo razvijete. Nemojte da bude previše tanko, pokazat ću vam debljinu testa. Evo, to otprilike izgleda ovako, pokušala sam što pravilniji oblik da napravim i sada ćemo preseći. Ja volim da napravim veće knedle sa šljivama, a vi sada napravite po vašem ukusu. Ja ću ovdje dobiti 12 velikih komada i evo pogledajte debljinu, znači testo ne sme da bude jako mekano da se ne bi zalepilo i da šljive ne bi ispadale. Sada uzmite ovako jednu tacnu koju ćete da pobrašnite sa brašnom i tu ćemo da ređemo naše knedle kada ih pripremimo. Ovdje imam otprilike nekih 300 do 400 grama šljiva, očistila sam ih dobro, oprala i pošto su ovo bile neke malo manje šljive, onda sam ih ja ovako podijelila pa stavljala otprilike u zavisnosti od veličine ovog kvadrata. Nemojte da stavite ni previše ni premalo, eto otprilike pogledajte kako sam ja i sada ćemo da umotamo naše knedle. Vi naravno ako imate velike šljive onda možete samo po jednu da stavljate, tako je i naravno lakše. Jako je mekano i lepo testo, a opet nije lepljivo, tako da zaista jednostavan i brz recept, a izuzetno ukusan, vidjet ćete do kraja. Napravite ovako oblik kruga. Sada sam uzela šerpu, ona je otprilike 4,5 litre, malo sam sipala soli i stavila da voda proključa, a nastavljamo da pravimo naše knedle. Ovdje kod mene u mojim krajevima se zapravo kaže gomboce sa šljivama i to je neki moj naziv. I ređemo na ovu tacnu koja je pobrašnjena kako se slučajno ne bi naše knedle zalepile. I evo ja vam sada pokazujem drugi primjer kako pripremam knedle. Zaista se ništa ne lepi i veoma je sve jednostavno, tako da pokušajte da napravite. Letnje je vreme, jako je toplo i mislim da će vam se recept dopasti zato što je zaista najbrži. Ne morate onako da kuvate sa grizom i brašnom u šerpi, već eto pripremite vrlo jednostavno. Ako želite što pravilniji krug, onda možete ovako malo da zamesite i to je to. Spremili smo knedle. Za to vrijeme je i voda proključala i sada ćemo u tako ključalu vodu koju smo posolili. Možete ih ovako u ključalu vodu spuštati sa nekim pomagalom ili rukom, kako vam je lakše. Meni je lično lakše sa rukom. Vodu možete blago da pouljite, da stavite kap ulja, ako ne volite i ne morate. I sada ih kuvajte, smanjite temperaturu ringle na nešto niže od najjače i kuvajte ih nekih 20 minuta. One kada ovako se popnu na vrh, kada se podignu, onda su i gotove. Ja ću ih ovako sada malo promešati i izvadit ću ih na tacnu. I evo, znači kada su se ovako podigle, ostavila sam ih još možda tako nekih minut, dva i sada ćemo ih izvaditi.
Kada smo ih izvadili, ostavite da se lagano prohlade, a za to vreme uzimam oko 80 grama putera. Možete koristiti ulje, možete margarin, šta volite, šta imate. Kada se dobro zagreje puter ili ulje, onda dodajte oko 150 grama prezle i ovako mešajte, smanjite temperaturu ringle na nešto malo niže od najjače. Dodajem 2 kašike šećera i kada prezla ovako malo potamni, kroz nekih par minuta ona je gotova. I ovo je sada za sam kraj potrebno da uvaljamo u prezlu ove knedle sa šljivama ili ti gomboce, kako ih vi zovete. Pišite mi u komentarima kako se zovu u vašem kraju. Uvaljajte ih ovako dobro u prezle kako volite. Možete koristiti i malo više prezla ukoliko volite više, ali mislim da je ovo neka mera na ovu količinu sasvim dovoljna. Vidjeli ste zaista da vam za ovaj recept nije potrebno mnogo vremena i odličan je ovako za ove vrele letnje dane. Mislim da ne može da prođe leto, a da se ne spreme knedle sa šljivama. Ja ih pripremam i tokom zime, posebno na ovaj način. Odgore uvek pospem sa vanilin šećerom. Neko stavlja odmah unutra u prezlu, a ja volim ovako odgore da pospem da bi se osjetio taj miris i ukus. Neko doda malo i cimeta. Naravno, sve zavisi od vašeg ukusa. Možete naravno po volji i sada ćemo ih degustirati, isprobati i mogu vam reći da su zaista jako, jako mekane i nemate puno osjećaj i veliku razliku sa onim koje se prave sa krompirom. Zaista mogu da prođu, vrlo su mekane, ukusne i eto moja savršena preporuka da isprobate ovaj najbrži recept. Postoji recept i sa grizom, ali mislim da je ovo definitivno najbrži recept ako želite da napravite u najkraćem vremenu i da se zasladite, onda isprobajte obavezno ovaj recept i pišite mi vaše utiske u komentarima kako vam se dopao, da li ste ga isprobali. Hvala vam mnogo što ste pogledali video, što mi pišete svakodnevno lepe komentare. Mnogo sam vam zahvalna na svemu, zaista ste divni. Ljubim vas sve puno i želim vam prijetan dan.